Yes. Yes. Ispadaš, idemo ovako na četiri. Može? Ajde. Dva. Četiri. Ispadaš. Možete da počnete desno od sada. Osmo, jedan. Sedam. Osam. Deset. Jedanest. Kako u stvari obrazovanje u vašoj školi? Znači, da, su profesori pravedni. Kako se ocenjuje tako nešto. Na drugom delu imate još 5 minuta. To napišite kako bi voleli da bude obrazovanje. Znači, bilo šta tu napišite. A na treće, isto imate 5 minuta. Ćemo da prezentujemo vaš rad, malo da vam prezentujemo. Podijelite na 3 dela i imate 15 minuta. Odlazite.